I sad ću iseći meso da vidimo kako ono izgleda. Ovde sam pripremila pola kilograma svinjskog karea, a ovde imam i pola kilograma svinjske plećke. I sada ću vam pokazati kako konzerviram meso u teglama. Meso presecite na komade koji mogu stati u teglu. Evo ovako. Tako ću preseći i plećku. Meso smo pripremili, sad ćemo pripremiti mešavinu začina. Dodajem 2 kašičice soli. Dodat ću kašičicu crvene slatke mlevene paprike i bibera po ukusu. Pa ću ove začine promešati. Zatim ću meso uvaljati u začine. Inače, vi možete napraviti kombinaciju začina koju vi volite. Meso sam uvaljala u začine, pripremila sam tegle i sada ću u svaku teglu staviti po par zrna bibera. Dodat ću po čen belog luka. Sada u tegle stavljam meso. Vi možete napuniti teglu, ali pazite samo da na kraju možete da izvučete meso. Stavit ću po jedan list lovora. Zatim ću staviti po jednu kašičicu 9% sirćeta. I na kraju ću obrisati vrhove tegla da poklopac lepo nalegne. I na kraju ćemo tegle zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. Ovde sam pripremila jednu šerpu, na dno ću staviti krpu i unutra ću poređati tegle. I zatim ću sipati vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu sada stavljam na šporet, uključujem i sačekajte da voda proključa. Kada voda počne da ključa, smanjite samo da struji. I to sve radite ovako s poklopcem. I kuvajte 3 sata. I evo, nakon 3 sata kuvanja, izvadit ću tegle iz šerpe. I sada ću ostaviti tegle da se postepeno ohlade i prekriti sa krpom, pa ćemo videti posle kako je ispalo. I evo, tegle su se malo prohladile i ja ću sada otvoriti jednu. I sad ćemo otvoriti teglu. Ovo je znak da je tegla dobro zatvorena. I sad ću izvaditi meso iz tegle. I sad ću iseći meso da vidimo kako ono izgleda. Meso je izuzetno ukusno, možete ga jesti samostalno ili uz salatu ili uz neki prilog koji vi volite. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam kilogram svinjskog mesa od vrata i sada ću vam pokazati kako da ga sačuvate bez struje i frižidera. Meso sam isekla na šnicle i sada ću ga usoliti.
I sada ću na isti način usoliti svo meso. Naši stari su nas uvek učili da treba imati u kući 2 do 3 kg soli i u dobru i u zlu. Meso sam usolila i sada će mi trebati ova priručna plinska boca. Za vreme rata u mojoj zemlji ova plinska boca nam je pomogla. Na njoj možete podgrejati, ispeći i skuvati. Ja sam na njoj kuvala i pasulj. Sada uvek u kući imam i 3 do 4 ova uloška sa gasom. Zlu ne trebalo. Sada će mi trebati šibica i upalit ćemo vatru. Na vatru stavljam tiganj. Stavit ću pola kašike masti i sačekati da se istopi. Mast se istopila i sada ćemo ispržiti meso. Budite pažljivi kada ovo radite, nikad ne ostavljajte vatru bez nadzora. Sada meso okrećem na drugu stranu, nastavljam da pržim i tako ću ispržiti svo meso. Meso je isprženo i tako ćemo ispržiti svo ostalo. Ispržila sam meso i sada će mi trebati i tegle. Ja koristim ove tegle sa širim otvorom, a možete koristiti i one obične. I sada ću meso ređati u tegle. I tako ću napuniti i drugu teglu. Masnoću gde smo pekli meso sipat ću u teglu. Sada ću u šerpu staviti pola kilograma masti. I sada ću otopiti mast. Mast se istopila i sada ću je sipati u tegle. Punimo tegle sa mašću da mast prekrije meso. Tegle sam napunila sa mašću i sada ću prebrisati vrhove tegli da lepo poklopac nalegne. I na kraju zatvaramo tegle. Uradit ćemo sada pasterizaciju, treba mi šerpa i na dno ću staviti krpu i unutra staviti tegle. U šerpu ću sipati vruću vodu i šerpu stavim na gorionik i sačekat ću da voda proključa. Kada proključa, pustit ću da se pasterizuje 20 minuta. I nakon 20 minuta pasterizacija je gotova. Izvadit ću tegle iz šerpe. I tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pre upotrebe otopite mast koju možete da iskoristite za krompir ili za neko drugo jelo i onda uzmete i uživate u ovom predivnom mesu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovde sam pripremila osnovne sastojke koji mi trebaju danas za recept.
Ovdje imam jednu dimljenu svinjsku butkicu i imam pola kilograma šarenog pasulja. I prvo što ću raditi, pasulj ću staviti na kuvanje. Očišćeni i opran pasulj stavljam u šerpu i preliću sa hladnom vodom. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 5 minuta. Dok čekam da voda proključa, iseći ću jednu dimljenu butkicu. Ne treba mi cela butkica, isekla sam 2 komada i sada ću iseći na manje kockice. Isekla sam meso i sada ću iseckati crni i beli luk. Iseckala sam i beli luk i sada ću izrendati jednu šargarepu. Nakon 5 minuta kuvanja odnosim da prospem vodu. Ovu prvu vodu bacam i pasulj ću isprati. To radimo da nas pasulj ne bi nadimao. I sada u čiste i oprane tegle sipat ću prvo pasulj. Ja ću vam pokazati u 2 tegle kako da pripremite. Vi naravno pripremite više jer je to rentabilnije. Tegle sa pasuljem napunite do pola. U teglu dodajem seckani luk. Dodajem rendanu šargarepu. Beli luk. I dodat ću mesa koliko može da stane u teglu. Dodat ću začine. Dodat ću pola kašičice soli. Pola kašičice suvog organskog začina. Bibera po ukusu i kašičicu crvene slatke mlevene paprike. Dodat ću posupenu kašiku 9% sirćeta. Napunit ću tegle sa vodom. Sirće nikako nemojte izostaviti jer se u kiseloj sredini ne razvija botuliza. Vrh tegle prebrisat ću sa sirćetom. I zatvorit ćemo sa čistim i novim poklopcima. Treba će mi jedna šerpa, na dno stavljam krpu i tegle stavljam u šerpu. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 3 sata. I nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Tada ćete znati da je procedura uspela. I ovako pripremljene tegle čuvajte na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ovako pripremljene mogu trajati godinama. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, iseći ću 2 pileća filea. Ovako na manje kocke.
Isekla sam piletinu i sada ću iseckati 4 štapa celera. Iseckala sam celer i sada ću iseckati 2 šargarepe. Iseckala šargarepu i sada ću iseckati 1 glavicu crnog luka. Iseckala sam crni luk i sada ću iseckati 2 čena belog luka. Pripremila sam sve sastojke i trebaju mi sada 2 čiste i oprane tegle. Prvo ću u svaku teglu staviti belo meso. Zatim u teglu sipam seckani crni luk. Dodajem celer. Dodajem šargarepu. Dodajem beli luk u svaku teglu. Dodat ću kukuruza. I dodajem grašak. Sada ću jelo začiniti, dodat ću po kašičicu soli. Dodat ću pola kašičice suvog organskog začina i bibera po ukusu. Ako tegle želite da čuvate van frižidera do godinu dana, morate staviti kašiku 9% sirćeta. A ako želite tegle da čuvate u frižideru do mesec dana, ne morate stavljati sirće. I sada u svaku teglu sipam vodu. Vrh tegle prebrisat ću sa sirćetom. I tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Treba mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra tegle. Sipat ću vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 3 sata. I evo nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Ovako pripremljene tegle, ako ste stavili sirće, mogu da traju godinu dana i duže na tamnom i hladnom mestu. A ako niste stavili sirće, stavite tegle u frižider do mesec dana. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Jedino je tako procedura uspela. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Kupila sam pijaću vodu u plastičnoj ambalaži. I pokazat ću vam kako da pijaću vodu čuvate duži vremenski period, da je uvek imate spremnu za hitne slučajeve. Vodu ću čuvati u staklenim teglama, jer plastika ispušta hemikalije kada tečno stoji u njoj duži vremenski period. Tegle i poklopci moraju biti čisti bez ikakvih nečistoća. Postupak koji ću primeniti učinit će vodu bakteriološki ispravnom, ali joj neće menjati hemijski sastav i neće ukloniti nečistoće ako ima u njoj. Tako da pripremite hemijski ispravnu i od nečistoća filtriranu vodu. Prvo što radim, vodu sipam u čiste tegle. I tako ću napuniti sve tegle. Ja koristim tegle zapremine 0,7 litara, a vi možete koristiti i veće tegle.
Tegle zatvaram čistim poklopcima. Sad će mi trebati jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra poređati tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca, šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 30 minuta. I nakon 30 minuta kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Kada se tegle ohlade, poklopac mora utonuti dole. I ovako pripremljena voda može stajati godinama. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Kupila sam na selu mleko od farmera i sada ću vam pokazati kako da ga konzervirate u teglama. Ovako pripremljeno može trajati od 3 meseca do neograničeno. Mleko ću sipati u čiste i oprane tegle. Obrisat ću vrh tegle. I zatvorit ću sa čistim poklopcima. I sada ću vam pokazati 2 načina kako da konzervirate mleko. 2 tegle ću pasterizovati i nju ću obaviti u običnoj šerpi. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra stavljam 2 tegle. Pre nego što nalijem vodu u šerpu, reći ću vam da je pasterizacija postupak na 75 stepeni i ona ubija 99% mikroorganizama, ali ne i spore. Pasterizacijom mleko zadržava skoro sva hranjiva svojstva. U šerpu nalivam hladnu vodu do visine poklopca. Stavljam šerpu na šporet, poklopit ću šerpu i uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću sat vremena. Kada voda proključa smanjite temperaturu samo da voda lagano struji. Sterilizaciju ću obaviti u ekspres loncu. Sterilizacija je postupak na temperaturama od 120 stepeni. Nakon sterilizacije mleko je sterilno i dugotrajno. Stavljam tegle u šerpu i naliću sada sa hladnom vodom. Lonac je zapremine 6 litara i sipat ću litar hladne vode. Zatvaram ekspres lonac i regulator pritiska podešavam na 120 stepeni. Stavljam ekspres lonac na šporet, uključujem šporet i sačekat ću da para krene kroz regulator pritiska. Kada je ekspres lonac postigao pritisak, kuvat ćemo 20 minuta. Nakon 20 minuta kuvanja, otvaram ekspres lonac i izvadit ću tegle iz lonca. Ovako sterilisano mleko može da stoji van frižidera u svim vremenskim uslovima. Izuzetno je pogodno za zemlje sa vrućom klimom. Potrebno je mračno mesto za odlaganje tegli. Tegle traju duže od godinu dana. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti dole. To je znak da je u tegli vakuum. Nakon sat vremena kuvanja, pasterizacija je gotova. I izvadit ću tegle iz šerpe. Ovako pasterizovano mleko čuvamo u frižideru ili na mračnom i hladnom mestu. Pasterizovano mleko ima rok upotrebe do 3 meseca. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti, to je znak da je vakuum u tegli. Da li ćete uraditi sterilizaciju ili pasterizaciju mleka, zavisi od vaših potreba.
Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Iseckat ću jednu glavicu luka na šnitice. Iseckat ću i 2 čena belog luka. Iseckala sam luk i sada ću u tiganju istopiti 50 grama putera. Puter se istopio i dodat ću 2 supene kašike maslinovog ulja. Za zagrejanu masnoću dodajem luk, dodajem beli luk i pržit ću dok luk ne omekša. Na proprženi luk dodajem 500 grama pileće džigerice bez srca. Dodajem 1 lovorov list, dodajem kašičicu soli, bibera po ukusu i pola kašičice majčine dušice. Sve ću to promešati i pržiti džigericu na nižoj temperaturi da ostane sočna i mekana. Nikako ne sme da se preprži. Džigerica se ispržila i izvadit ću lovorov list. I sad ću vam pokazati kako treba da izgleda džigerica. Vidite kako je sočna i mekana i kako se lepo ispržila. I džigericu prebacujem u činiju. Također prebacujem i svu masnoću. I zatim ću sve usitniti štapnim mikserom. I ovako pripremljenu paštetu sipat ću u teglu. Obrisat ću vrh tegle. Zatvorit ću teglu i ovako pripremljenu paštetu čuvajte u frižideru i pojedite u narednih nekoliko dana. Sada ću vam pokazati i kakva je tekstura naše paštete. Ako želite da paštetu držite van frižidera duži vremenski period, morate obaviti sterilizaciju. Prvo ću obrisati vrh tegle. Zatvaram teglu sa čistim i novim poklopcem. Ovako pripremljena pašteta je slabo kisela hrana i sterilizacija se mora obaviti u ekspres loncu. Moj ekspres lonac je zapremine 6 litara i sipat ću litar vode. Zatvaram ekspres lonac i regulator pritiska namještam na 120 stepeni. Stavljam lonac na šporet i od momenta kada ekspres lonaca dosegne temperaturu, kuvat ću 45 minuta. U slabo kiseloj hrani se razvija botulizam. Spore botulizma se ne mogu ubiti metodom vodena kupka i pasterizacijom. Mora se uraditi sterilizacija. Sterilizacija se može uraditi samo u ekspres loncu jer temperatura ključanja vode zavisi od pritiska. Samo u ekspres loncu voda ključa na 120 stepeni. I nakon 45 minuta kuvanja otvaram ekspres lonac. Vadim teglu iz šerpe i ostavit ću da se tegla postepeno ohladi. Kada se tegla ohladi, središnji deo poklopca mora utonuti. Ovako pripremljena pašteta može vam trajati godinu dana i duže. Kada otvorite paštetu, naravno teglu držite u frižideru i pojedite u narednih nekoliko dana. Pa ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!